Dobrodošli u još jedan klip i kao što vidite nastavljamo Clash of Clans. Sad šta ćemo u epizodi, pošto smo u prošloj epizodi pokazivali baze, sad ću da radim jedan raid i da vam pokažem nešto oko klana. Samo je opet internet. Gdje? Evo ga, tato. Čekaj da imam koliko mi tu imam 30 maja. Sve prave. Da, ajmo vam pokažemo var. Znači u var gubimo. Šalim se. U var bedimo 52-18. Znači sine Bože. Ću vam pokažem ovog što sam ja trebao da ga napadam 16. Što sam uradio. Mislim kako god. Pa ću da im kažem. Da snimam. Tako. Mislim zamolili su me da ne pokazujem chat, ali šta ćeš? Oni su tu nešto pokušavali, ništa, eto, meni neki ludak razbio jednu žveljicu, ali dobro. Ono šta ćemo prvo? Prvo ću vam pokažem ovaj raid što sam uradio sa zmajevima, ali pošto sam stavio ovo potion, treći potion, kako se, rage valjda, mislim da se tako zove, ali nije bitno. Sada sam imao čez 10 sati, onda ne mogu da napadam s potionima, nego bez, i sa zmajevima mi ono dosta dobro ide, ali jako su skupi, to nema veze. I prešao sam u ovu God ligu, Gold 3. Da, opet, i on sad neću se vraćam kao prvo sam se vratio. Da, Top Clans, pa ću vam pokažem koji smo mi u Srbiji. Ajmo, dole. Nismo mnogo nešto daleko, ali sve ćete vidjeti blizu. Mi smo 106. Kažem, mislim smo mi 106. Fail. Ali dobro. Ne veze. Dobro, to sam te znam kažem. Nemo šta tu ima. Tu treba mi 2 miliona zmaja. Nema se. Ajde sad. Attack log. Evo ga. To je to sa zmajama, čekajmo što su rekli. Sad. Dobro. Sad. Da vam pokažem ovo sa zmajama kako sam napao. Sad ćete da vidite samo da su četa. Kako me internet ne bi zajebalo. Prvi visoki. Znači kad sam ga vidio da je ostavio sve ovo gore, nastavio sam arčere da bi oni smanjivali. Da bi oni mogli da probiju to, da sjebemo. I onda sam vidio da imam trupe iz Conquest, imam sam to napuštao. Imam jednog hoga, to je bilo ono ekstra. Stavio sam tu jednog zmaja, ja sam se zajebao. Što sam to radio, jer utepaše ga odmah. Čim sam ga pustio, ali no problemu, arčeri su završili svoj posao, i onda sam nastavio zmajeve, tu sam malo failao zato što su ovi zmajevi otišli na ovamo, ali su se brzo vratili. I sad arčeri ne skidaju mnogo, samo wizard i nešto, to je to, u suštini samo gledajte.
Da, i moja preporuka je napadite sa zmajevima, iako su skupi, odvojite barem za klan var, to je odlično da se napada sa zmajevima, ekstra. I to ovo bilo bez potiona, ja sam mislio da ću da izgubim, ali ako ovo bez potiona, šta je bilo s potionima? Bilo bi si ne bože. Ode mi zmaj. Pipi ga. Kako su nam, meni se mnogo ne sviđa kako su napravili zmaje, na sliku su drugačiji, ali gdje su? Čekaj, ali ima to kod mene sad internet neće da radi, da donatujemo njemu Lazaru, da imamo arčere, pošto ne mogu da mu stanu zmajevi. Da stavim da se to odmah nadoknadi. I da, što vam pokazujem isto oko klana. Ajde, klan perk mi smo 4. Sada za klan perk 4 možemo da donatujemo 6, naprimjer arčera, a ne 5. To je stvarno ekstra. A isto i ovdje, znači za svaki perk imate nešto različito. Jedva čekamo da stignemo do ovog 5. perka, jer to je kad donatujem trupe, naprimjer arčera level 5, on dobija arčera level 6, sve za jedan level više, osim ono maksimum. Sad sam rekao da vam pokažem u varu šta sam isto uradio, isti kurs. Isto 3 zvezdice bez potiona, sad ćete da vidite. Znači prva njegova baza bila je bez ovog air defensa i sve je bilo razbaceno, sam ja rekao kao evo odlično, gotov je on, ali to nije bio slučaj i onda sam stavio arčere na ovim krajevima da oni poništavaju to, jer zmajeva malo duže treba da sve dostignu. I onda sam ovdje posadio sa 8 zmaja i 4 arčera, mislim sam tu stavio, a mene su brinula sve ove trupe iz Clan Castle, mislim sam da će zmajevi da se tu zadrže oko tih trupa, da će da ih uništi ovaj air, ali zjebao sam se. Isto mnogo me nervirao ovaj air sweeper, jer ono pođe mi zmaja, on ga gurne, pođe mi zmaja, on ga gurne i jebe u mater. Dok sam stigao do njega, posle sam mu rekao ja njemu, on će gura moje zmaje. No, meni to baš bilo jako, ima neki, valjda je 5. i 6. i ovo kad sam gledao, uopšte nije koristio ovaj air, kako se to već zove, ne air sweeper, nego ovo što je bez sve živo što leti, tako. Nisu koristili ono jedan iz našeg klana kao neko ovdje, ako od ovih Rusa da im kažem da postoji ovaj taj već air što je bez sve živo što leti. I onda su ono kao nemoj da ideš, glupi su, neko stanu tako, ali ono var logo, to sam u prošloj epizodi, znači ekstra. Pobeđujem više nego što gubimo, logično, za nas. Čekaj da stavimo još jednog zmaja, a kad bi sad imao za ovaj raid, čekaj kada to par imam, ali nemam buildera, nemam nijednog. Ovdje se niko se ne javlja u chat, a sad kad već imam da donatujem, a mogu sam zmaja, ujebem ti. A on je tražio Dragon, Hog Rider, Raiders, Wizards, ujebem mu sunce.
Da, u klanu piše da, a ne, to je bio samo mislić, inbox, nije bitno. Šta kažem, to je bilo to za epizodu. Bila je malo kraća, možda ne znam koliko snimam, 5 godina otko znam. Ne veze, znači, to je to za ovu epizodu, uvidimo se u sljedećoj. Au, stari, fail. Jedan dečko me zabolio da vam pokažem bazu i da ocenim, pa bemo sunce, sad sam se sjetio. Evo ga. Zagrada, big box, greška. Da imamo njegovu bazu, ajmo to na brzinu. What the fuck? Para s balonima, a izgleda da nema Dragana. Ima Dragana? Vratno ima treći potion, pa napada sa balonima, pošto sa trećim potionom s balonima ono ide ekstra. Ekstra, si ne bože. Sad da idemo da vidimo kako njegova baza izgleda i ovaj ovdje gold mine me nervira. Znači bože. Dobro, ne veze, zabite. Gold mine. Imam Barbarian Kinga. Vajkom ovdje svi imaju Barbarian Kinga, samo ja nemam Barbarian Kinga. Kurac. Jao. Ali valjda ću skoro. Ono ostalo još 5000, skoro će to, sad će to za 2 minuta. Šalim se. No, ti pušta. Pa za njegovu bazu bi dao... Svinja mi se njegov defense, mislim ove arčeri i sve ostalo. Pa za njega 8+, nije 9, bilo bi 10 kad bi bili svi zidovi, ono. Bilo bi 9 kad bi bili pola, ali... Ok, znači ono, osmica, on me je zamolio da mu, mislim ono nije me je zamolio, nego da me je pitao da mu pokažem bazu, sam rekao no ok, nema veze. I još jednom ću da pokažem bazu koju sam bio u prošlu klipu zaboravio. Ko to beše? I jebemo sad. Ne znam ko to beše. Pa da ne veze. I ono u prošli put sam rekao da ima samo jedno mjesto. Sad ima još 6 mjesta. Ako poštujete sve ovo ovdje što piše. Znači vjerovatno zbog što mi je lošija slika jer me je bala ovaj program za snimanje, pa to tako. Čekaj, ja izgledam. Jebala me program za snimanje pa je malo lošija slika. Pa sad ću ja pročitam što ovdje. Znači uslovi za ulazak u klan level 50+, da imate smajevi i običnu vojsku level 4+. Aktivnost i donacija najbitniji. Elder je free ako po zasluzi i poverenju. Ostala pravila ćete saznati kada uđete u klan. Ako ne ispunjavate uslove za ulazak ne šaljite zahtev. U stvari, ako ne ispunjavate uslove idite u podklan Srpska vojska 2 koji je podklan. Čekaj, nema što kaže. Ok. Onda kažem. Ok. Da. I sljedeći par, hvala Bogu, ću da imam ovaj potion i sad može da bude kraj epizode, znači ono sve sam već rekao. Ćao.